a Prirodnjački centar Srbije Svilajnac predstavlja spoj nauke, obrazovanja, zabave, turizma na jedno mesto na jedan vrlo specifičan način. A šta nas sve može očekivati za prvomajske praznike, uskršnje praznike? Ovoga jutra govorimo sa Danijelom Čuknić, direktorkom Prirodnjačkog centra Srbije u Svilajncu i kustosom Stefanom Radovićem. Kustos Stefan, ovoga jutra sa nama. Hajmo za početak da vidim, boga mi, lep i raspust. Spojio se i 1. maj i Uskrs. Imaće ljudi vremena da uživaju. I zašto baš da dođu da uživaju u Prirodnjačkom centru Svilajnac? Dobar dan pre svega svima i svim gledalcima Happy televizije i jutarnjeg vašeg programa. Ono što želimo da predstavimo jeste, ako uzmemo u obzir činjenicu da je i dalje vlada COVID-19, poštujući sve preporuke i odluke vlade Republike Srbije, odlučili smo da ove godine priredimo malo više atrakcije i više zabave kroz nauku, kulturu i obrazovanje u našem centru. Ono što naše posetioce može da očekuje za uskršnje i prvomajske praznike, pre svega više vremena u našem centru. Od 30. aprila do 4. maja Prirodnjački centar će raditi od 10 časova ujutru do 20 časova uveče. Za one koji ne znaju, Prirodnjački centar se nalazi u Svilajncu, nadomak Beograda, svega nekih 120 kilometara i naravno u okviru, da kažem, praznika, što uskršnjih i što prvomajskih, priredit ćemo jedan divan dino piknik za sve uzraste, i za starije i za naše najmlađe. Svakako tu je, da kažem, bogat izbor sadržaja, puno kvizova sa nagradama za naše najmlađe i naravno uživanje u otvorenom restoranu sa otvorenom igraonicom, da prosto užitak bude potpun. Tamo gde je uživanje za najmlađe, tu je uživanje i za roditelje. To je svima od uvek bilo jasno. Stefane, planirate, imate dosta planova i realizujete uprkos ovoj epidemiološkoj situaciji. Sve se da realizovati. Šta je ono što nas može očekivati u narednom periodu u vidu poboljšanja inovacija samog muzeja? Da, tako je. Mi moramo da pratimo svetske trendove u smislu muzejskih postavki i eksponata, tako da svake godine nastojimo da upotpunimo našu ponudu. Ono što nam je jako bitno jeste glas posetioca, tako da i određene ankete sprovodimo i saznajemo šta je to novo. U jednoj od naših izložbi životinje Afrike, koja predstavlja faunu afričkog kontinenta, upotpunit ćemo je jednim multimedijalnim projektom, odnosno predstavit ćemo te životinje koje ne mogu da se love, koje su zakonom zaštićene, predstavit ćemo na jedan potpuno drugačiji, inovativan način putem same te hola sistem, putem... To je kao hologramski nešto? Da, kao hologram. Ono što je zanimljivo, decu kada želimo nešto da naučimo i kada se to predstavi kao neka obaveza, to jako teško pada. Ali kada ovako, kao životinje, flora, fauna, ne znam, Afrike, između ostalo, kada im pokažemo na tako neki način, to njih i tekako zainteresuje, zaintrigira i oni počnu sami da se informišu, da postavljaju mnoga pitanja i na taj način je zapravo to jedan ozbiljan deo edukacije. Da, ovo je projekat inače koji se zove Virtualna Afrika u saradnji naravno uz podršku lokalne samouprave, odnosno opštine Svilajnac i naravno Ministarstva za kulturu. Dodeljena su nam sredstva gde ćemo u narednom periodu raditi upravo na proširenoj stvarnosti kako bismo na jedan zabavan virtuelan način, s obzirom da pratimo trendove digitalizacije i da kažem modernizacije sve celokupne tehnologije, da i najmlađe, a i najstarijima dočaramo neke od karakteristika životinje koje zaista jesu zaštićene vrste i koje je jako teško videti osim u zoološkim vrtovima koje imaju svakako sva odobrenja da mogu da posjeduju te životinje. Ko više postavlja pitanja, roditelji ili deca? Evo, iskreno, svakad bih dovela i kad bi me dete pitalo nešto, sigurno sam da ni ja ne bih znala odgovor. Nema pravila. Ono što je svakako pravilo jeste da su dečije pitanja mnogo zanimljivija. Aha, neobičnije. Da, tako da nešto što je najlepše meni kao radnik u Prirodnjačkom centru jeste da objašnjavam baš ta pitanja koje oni u tom trenutku ne znaju. Tu je svakako i naša igraonica za najmlađe, gde naši animatori uz stručnu pomoć sredstva koje oni tu posjeduju objašnjavaju deci kako je baviti se naukom, šta je to nauka i koji su pravilni putevi da se sutradan bave naukom. I što se tiče starih posetioca, tu su stručni vodiči koji kroz same muzejske postavke njih sprovode i objašnjavaju im nešto što do tada nisu možda znali.
Mogu da pretpostavim koji su posle odgovori kad ih pitaju nakon posete šta želite budete kod porastete, pa sada ko zna šta tu može da se... Svašta bude. Svašta da budu. Sigurno postoji neka knjiga bisera ili utisak koje treba čuvati. Naravno, imamo knjigu utisaka i da kažem negde isto i akcenat ako pričamo o paleontologiji, arheologiji, da kažem kao sfera interesovanja najmlađih. Naravno, znamo da deca najviše vole da uče kroz igru i da krenemo od one neke stare priče gde su deca se najviše zabavljala u pesku i u zemlji, da prosto eto da iskoristimo sve te neke segmente kako bi oni eto uvideli šta to sve znači, da može bude vrlo zabavno, vrlo interesantno i naravno nama odraslima na prvom mestu je svakako važno da bude edukativno. I na otvorenom je dakle produženo vreme za prvomajske praznike, ukoliko niste odlučili da gde ćete provesti, kažu će biti divno vreme. Da, tako. Nadamo se. Ja sam najavljivala za 1. maj sneg od početka godine. Ne znam, sada moramo sledeća vidjeti sa našim meteorolozima šta će tačno biti, nekako smo navikli da za 1. maj bude sneg. Tako je. Da. Za sve vaše gledalce samo mogu da nas prati putem društvenih mreža, gde ćemo mi sve naše novosti, novitete uredno ažurirati i predstaviti. Da. Naravno, tako je. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Ja sam jutros lepo rekla, miriše na proleće. Duboko verujem da će i ovo biti jedan divan vikend. Ostavljam vas da uživate uz program Happy televizije. Produženo vikend jutro, naravno, sa koleginicom Jovanom i kolegom Božidarom. Mi se vidimo od ponedeljka, isto vreme, isto mesto. Čuvajte se, ostanite zdravi i uživajte. To je najvažnije. Prijetno.